A dok smo se smestili, dok smo se razgovorili, malo ste sačekali, ja mislim da, da niste odustali da nas gledate. Dobro mi došli, dragi gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, sutra u oficirskom domu, 19. novembra, od 9 do 14 sati, stoji na ovom plakatu konferencija, o uključivanju Roma u socioekonomski razvoj Republike Srbije. Tu su i moji gosti, pa ćemo prvo ispred Demokratske unije Roma pozdravimo Salika Sejitovića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro, dobro, dobro. Neće da nam zameri akademik, profesor doktor Radivoje Đukić-Mančić. Dobro jutro želimo i vama, profesore. Đurin, po ocu Đurin. Po Đuri, dakle, Radivoje Đurin-Mančić. Da ste mi živi i zdravi. Ana ne, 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 ne. E tako. I tu je moj prijatelj i dragi kolega Bane Doci novinar koji je odlučio da učestvo i pomogne jel da svojim da. prijateljima da ćemo akademiku. Zalih ja prvo vas najavio, ali moramo akade... moramo ovaj zvanje da da ispoštujemo. Ne, ne, ne. Apsolutno. Da. Prvo je predsednik Demokratske unije Roma prvo njega. Prvo njega. Tako. Da. Jer on je, jer on je glavni krivac što se sve ovo dešava i zbog čega smo ovde. Pa praktično on da najavi. E, pa da, dobro. Ja, ja ipak... Ne. Nema šta ipak. Ne, nema, kad, kaže, da ja. kad kaže akademik mora. Ne, ali prihvatam da sam samo ja glavni krivac. Aha, ako nema. se apostrofira da sam ja. Glavni krivci smo. Dobro. I gospodin akademik i gospodin Docin i ostali dobro. saradnici u... onda počinjemo u... u... počinjem. ja, šta nam to spremate za sutra od 9 do 14 sati u kakvoj konferenciji to će biti uključivanje roba u socioprimrednih kulturi razvoja Republike Srbije to je znači ta uh, ovaj, konferencija će biti u tom pravcu tako da će da i oni malo to kao akademiki kao govore To znači, ipak moram da otpočnem pa, priču. More, evo. Je. Ajmo da priče, a priča je mnogo prosta i mnogo jednostavna. Domaćin dombar, domaćin rom. Uzima dete za ruku, dete je došlo šest, sedam godina, vodi ga kod seoskog uče i kazuje mu, učo, do sad sam ja podizao ovo dete. Došlo je vreme, doveo sam ga, predajem ti ga. Ti si sad nadležan, ti ćeš od njega da napraviš čoveka. Dete se raduje, dete se steglo, ostavlja ga kod uče, počinje čas. Dete malo da tuca, malo zna srpski, malo ne zna. A zašto ne zna? Pa ne zna zato što mu je mama Romkinja, tata Romkinja, živi A u romskoj mahali. A ne pripremna mahali, nastava. Živi u romskoj mahali, pripremna nastava. E to je ono, od treće i četvrte godine da učimo jezik. Od treće i četvrte godine da učimo jezik. I u pripremnoj nastavi. Ako taj koji mu vrši pripremnu nastavu ne razume, ne zna ništa od romskog jezika. Nije napravio posao. Neće napraviti posao. Zato držimo ovo naučno savetovanje, naučni skup. Nesretan broj se zove 13. ali ovo će biti početak nove ere u životu Roma u Srbiji i u svetu. Jer ćemo dogovoriti i utvrditi empirijski, naučno, svakojako da taj koji prihvata dete u preškolskom Romsko dete mora elementarno poznavati romski jezik da bi to dete se primilo kod njega kao kod novog roditelja. Učitelj koji ga o, počinje da uči od prvog do četvrtog razreda opet mora elementarno razumeti to dete neku reč na romskom da mu kaže da bi ga okuražio i ohrabrio rešili smo, to je onaj oslonac, kad Arhimed kaže dajte mi oslonac, ja ću celu zemljenu kuglu da podignem. Sa ovim malim naporom mi ćemo uraditi to da će sva romska deca koja su genetski inteligentna da, isto kao i sva druga deca, napredovati, završiti školovanje, obrazovati se i biti da preuzmu svoju društvenu funkciju, da socijalno davanje i socijalna pomoć, da Romi ne budu, nego da budu aktivni učesnici u životu Srbije. Gospodin Mančić, ali o tome se u Srbiji, ja mi je znam jedno 15. godina, to će Bane da potvrdi koji prati sve te stvari, govori o tome da je uh, ključ problema upravo nepoznavanje jezika u tom najrenijem detinstvu. I zbog toga Romi uglavnom posle završene i nezavršene osnovne škole, dobar broj Roma odustaje. Dakle, ključ problema uh, treba ovaj, rešavati u nekom predškolskom periodu. Dakle, to je srpski jezik. Ali imam utjeca, bez obzira što pričamo o deci u da nismo odmakli mnogo odatle. Ne da nismo odmakli odatle, nego nismo, nismo ni jedan korak napravili. Jer to kad su aktivisti, oni pomoćnici, saradnici, ne znam kako ih zovu, Romi uvedeni u prečkolsko i školsko, kao da kontaktiraju, da pomažu učitelju sa romskom decom. Ako to nisu bili specijalno obrazovani, specijalno pripremljeni ljudi, da budu pedagozi, da budu vaspitači, da budu učitelji, Ako su to samo dobronamerni aktivisti, onda se to zove samo pranje para. I šta je gospodin Mančić sa so onim silnim projektima koji su bili upravo vezani za, za za romsku populaciju i projekti koji su objektivno lako prolazili kod Evropske unije a koji su imali taj zadatak. Očigledno ja to, da da ja to ja to ne znam, nisam učestvovao na tome, ali mislim da gospodin Sarih predsjednik Demokratska Dorad... unija Roma. Ajmo, gospodin Savlik, šta je sa tim projektima? Evo, ja ću ovako malo... Poznata ovaj, je stvar da preko hiljadu godina smo bili ovaj, ajde, na rubu zakona. Nismo, nismo imali prava, bolje rečeno. Od rata. Treba, Oc... treba, treba da kažeš da su u 16. veku, U Engleskoj, davant, pa moreš kazati. Da je, da, dobro, to je malo, malo duža priča. Nije duža, kratka je. Kratka je, izvini molim te. Veku, u 16. veku u Engleskoj osam dama i jedan gospo, dva ugledna gospodina su obešeni samo zato što su se družili da, sa da. Romima. Kako su ih on ta zvali? Ovde, je jasno, decidno pitanje, profesore, da se radi o projektima koji su bili jednostavno, na, na, a da kažemo, a, namenski za, ne za narod, ne za kranjeg korisnika. Ovde je sticajem okolnosti nama na metu, to mnogo velikih i krupnih stvari koji narod još i dan danas oči, osjeća veoma loše ti projekti koji uzimaju i rade, isprovode, su sve timski. Ali timski ne sa narodom. Samo da, da, skup, da operu pare. Samo pe, klasično pranje. Znači, jednostavno je nama nametnuto i, i, i to obrazovanje, i standardizacija, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo toga je nama nametnuto. Zato je ova prilika da se pristupi naučnom Stručnom, naučnom, pedagoškim. Stručno, tako je, da se pristupi i da je odstavno prekine sa tim više zlopotrebama da mi Romi budemo ajde marioneti nekakvi pokusi kunići ili nešto u tom smislu samo zaradi projekata. Znači, do sada, do sada, apsolutno ništa nije urađeno. Hoćete da kažete da je od tih projekata ili barem većine koriste samo uski krug ljudi? Preko 600 nevladinih organizacija. Šesto nevladinih. Preko šesto nevladinih organizacije koje samo uzimaju pare, održe jednu ili dve prezentacije u onom smislu. Ja znam nevladine organizacije koje slikaju neke objekte, građevine, kuće, šta je znam, ovako malo neuredne, ajde da kažemo, Rome, i te slike promovišu po deset godina. I tako dobijaju pare održe jedan sedmič partij, neki javni skup, prezentaciju, oslikaju i kraj priče. Opravdali su. Jel, Opravdali kad... su. Ovde, ne, ovde neće biti toga. Ovde će biti sasvim jedna drugačija priča. Mi računamo i, i vidimo da se atmosfera promenila skroz. Savim tim što je sada napravljen jedan veoma važan presek da je napravljena kohezija u Romskoj narodu sad na ovim izborima. 32 kandidata, 32 kandidata su prošle na Nacionalnom savetu. I mi očekujemo veoma jaku podršku, odnosno očekujemo da oni preuzmu tu priču kao Nacionalni savet, da imaju nadzor na, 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 nad ovim što budemo radili uz podršku vlade, uz podršku ministarstava i tako dalje, tako da će to biti dosta, dosta vidljivo i kvalitetno prema, prema zajednici i prema rovima. Kakva je uloga Baneta Docina, kolege? Ali pre toga moram da pitam Baneta. Nišli na privremenom radu u Požarevcu. Tako, tako, A, vidim ovde i dalje se vališ humorom i satirom. Da. Udruženje umetnika grada Požarevca, Liza Humor i satiru, autor Bane Doci, glavni odgovorni urednik, da. tako? Da. Junački Žiko. Junački, je li tako? E, kako je Bane odlučio da pomogne svojim prijateljima? Pa ja se znam sa njima dugo. Dobri smo prijatelji, tu su i prijateljske vezi i odnosi, ali lično sam ja zas da se pomogne toj ironskoj populaciji. Zašto oni nemaju svoje mesto u društvu? Kažu ako hoćete da podignete jednu državu na viši nivo, vi morate krenuti od odobnosti. Ako to je dobro, ono što malo. Odobnosti. Kao što je profesor kaže, od treće kao, godine. Od treće godine, ako nije kasno. Ma no, <laughs> znači dete ponese svoje vaspitanje od kuće. A obrazovanje treba da obiškoli. Što znači da ona Deca iz romske populacije moraju imati i u školi pedagoga koji će ih učiti. Jer deca je činjenica da ne znaju srpski jezik. Deca su... I isto... kasnije su i demotivisani. On... Ako ti u razredu Kačno, ne znaš i kasnaš... Onda se kaskraš... javljaju razrazni kompleksi. Deca beže iz škole. A iz toga... Onda se okrenu dođenike iz druga deca i onda, eto, deče je posla. Znači, to mora da se reguliše da deca imaju pedagoga koji će pričati sa njim njihovim maternjim jezikom a pritom ih i učiti polako e, jezikom sredinu koje žive. Tako? Tako što malo pre, Kao što je profesor Lepo kazao. I e sad, kod nas se inkluzija nije baš pokazala. E, Moraju oni da imaju i, e, svoje odeljenje. Svoje odeljenje. Pa makar je bilo pet učenika, nek bude pet. Ali da se krene od neke tačke, ne možemo mi da, da stojimo na leru ili na stand by godinama, kao što je to kod nas slučaj. Uh, ja sam u Poželjicu bio jedan od inicijatora, mi smo otvorili obdanište za romsku populaciju uh -huh. pri nevladodajnoj organizaciji i onda su mali broj dece dolazio, ali ipak su dolazili. Kažu, više je bilo dece iz uh, druge populacije, znate a romske dva deteta da dođu. To je opet neki napredak, znate. Da, Ako dođu imamo, dva, pa će onda imamo, još jedno pa još situaciju da bismo mogli zaista na, na, na jednom velikom primjerku i uzorku da sprovedemo sve to osnovna škola Vukarađeć. Da gde, da gde, tu školu uglavnom pohađaju deca da. romske nacionalnosti. Da, 90%. 90%. Da, Eto, tu bi moglo da se da, realizuje. Da, mi moramo samo, ja evo, to moram da napomenem, da kada smo imali razgovor sa načinitom Sotirovskom, da je jednostavno smo osetili veliku, znači ne ono što je ranije bilo dođe, pa ono čisto profesionalno izvolite, nego veliku podršku i veoma smo zadovoljni što je ona prepoznala ovu našu aktivnost i dala nam istog trenutka podršku da održimo ovaj naučni skup što će biti 20. Uh -huh. To je nešto što je, to je u stvari uh, jak signal da je ova današnja politika koju vodi Aleksandar Vučić zajedno sa vladom, da je to dobra poruka svima nama rovima da se uhvatimo i da sprovodimo ono što je Ustavom i Zakonom zagarantovano, za, znači zajamčeni šlanovi Ustava, da nam se pruža prilika kroz ovakve aktivnosti da mi budemo sastavni deo, ne deklarativnom sastavnim deo društva. Mane, kako vidiš ti nastavak ove priče? Evo, odružite pa, se na da konferencije sutra. Po što sekund, bi se reklo, ja sa punim entuzijazmom gledam na sve ovo, zato sam i e, ja u stvari neka vrsta volontera u tom poslu. <laughs> Došao sam na ponovnim prijateljima koliko mogu. Jer, zate, možete da uradite šta god hoćete. Ako to negde nije zapisano ili neko nije to, zalo ste radili. Ovo ovaj, ovaj je mali korak za svet, ali veliki za nas. Znači, mi moramo da imamo podršku svih društvenih struktura kako bi krenuli da sa tim obrazovanjem, normalno uz veliku pomoć profesora, koji je isto entuzijasta kao ja, mi za sad volontiramo svi. <laughs> znači, nemamo nikakva sredstva, nikakve izvore prihoda, ovaj, u toliko pre što ja moram da dolazim i da tražim i smeštaj ovde, onde, ali istrajaću do, do krajnjih granica. Znači, sve što bude trebalo, jer ja saosećam, izuzetno sam dobar prijatelj, upravo sa tom romskom populacijom, uvijek bio godinama, Čak znam i služim se njihovim rečima dovoljno. I šta se, e, mora on, kad, kad neko progovori jednu reč romsku, onda oni dobiju puno poverenje, izvinjam znači, ja se, Jeste, to je bio slučaj. E, profesor, malo pa pričali o tome. E, evo, ja sam pohađao Moša Pijade, kralj Petar, i u razlu su bili ovaj, Petro o, dece romske nacionalnosti. Mi smo od njih naučili romske reči. Nama je bilo zanimljivo. Hajde, pošto je ono rečeno, bila druga vremena. Druga vremena, svi su bili jednaki. Postojao srednji stalež u Srbiji. Drugačije je bilo. I samim tim smo, što kažete, njih osnažili. I dan danas ovaj, se viđemo, čujemo, a ne sa svima, ali sa, sa mnogim od njih. To jeste osnaživanje i to jeste ovaj način da se priđe i da se menja stvara. Dakle, od malena, od malena da, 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 da se uči jezik i od malena da uđiš ravnopravno kroz osnovno srednje i kasnije obrazovanje. Pitaću i vas, kao i Baneta, šta posle konferencije? Da li može u dogledno vreme da, da bude onako kako ste planirali i kako se priča u Srbiji? Odmah, punim tempom, formiramo novi univerzitet koji će obrazovati učitelje, koji će obrazovati vaspitače, koji će obrazovati novinare, koji će najvrhunski talenat koga romska nacija ima za muziku, igru i sliku. Obrazevo ćemo novinar, ovaj, slikare, muzičare, radit ćemo na formiranju jake, mlade, intelektualne snage romske populacije. Ako u Srbiji ima 500, 660 ili 50 hiljada Roma, ako ih u Srbiji ima, u mojoj profesiji, ja u arhitekturi, za grad od 600 hiljada stanovnika, taj grad mora imati celokupni školski sistem i mora imati univerzitet, mi ovom konferencijom objavljujemo formiranje univerziteta Rom Art Ekoman. Na univerzitetu se neće govoriti romskim jezikom, ali će na univerzitetu se izučavati romski jezik, romska kultura, romska civilizacija. Formiramo institut za istraživanje jezika, kulture, civilizacije za unapređenje te duhovne snage. Na ovom plakatu imate sliku to je kovač pronađena je u Srbiji, ova figurina najstarija figurina kovača šest ili osam hiljada starosti pronađena oko Pirota, čuva se u Narodnom muzeju u Beogradu. Kovački zanat, kujunčijski zanat, tkački zanat, korparski zanat, govorim sada o Kovačkom, to je najstarija civilizacijska vrhunska tehnika i tehnologija. Romi su u praistoriji i u starom veku bili nosioci nauke i tehnologije kovačke. Nisu, nije slučajno što su Romi i danas u celoj Srbiji, ako se kaže kovač, pomisliš na Roma. Ne na Srbina, na Roma. I to, još jednu... to jeste, evo sad vraćam film, uh, radio je, vraćam film, pa uh, sinoć sam čitao novi roman Doderovića, iz, to, je, to je Medveđe okoline, pa pominje Kovače, pa se ja sećam, od Malena imali smo na Pirotskoj rampi Asanovu ko, Kovačku radnju. Asan Selimović, ja ne znam stavno je, stavno je. šta je, do, do pre 5-6 godina mislim da je bila Kovačka radnja, nema je više. I, mola, i moram Žiko par stvari onih, pošto sam dobar, odnosno... Ajde mi imaš dva, tri minuta. Još 2-3 minuta. Sre. Romi su bili u starom veku, podeljene su funkcije bile. Imali su jednu funkciju u velikoj civilizaciji Romi, drugu funkciju su u velikoj civilizaciji imali Srbi, treću funkciju su u velikoj civilizaciji imali Jevreji. Jevreji su se dogovorili sa Rimom. Držite vi novi zavet, mi ćemo da držimo stari zavet. Jevrejska civilizacija opstala je. Jureli su ih, rseljavali, ali... Opstali su. Opstali su. Ali u drugom svetskom ratu napravili su fabriku za uništavanje jevreja. Fabrika, Mathauze, nisu sve ostalo. Srbi su u dva svetska rata, učestvovali i Srbi su ležali u tim tamo, ali su bili rezani, desetkovani i Srbi su najveći stradalnici sa Romima i Jevrejima. Tako je, uvek idu. I A, kada govorimo o Jasenucu, kaže se, logor za Srbe, Rome i Jevreje. Jevreje. A Romi nisu prihvatili ti kovači, majstori, tehnolozi, nisu prihvatili nikakav dogovor sa ondašnjim Rimom i Londonom. Ostali su rastoreni sa svojim funkcijama i sa svojim zadacima širom Evrope i Bliskog istoka, rastoreni, pošto nisu prihvatili predlog. Oni su bili za odstrel. U srednjem veku, tokom hiljadu godina, ko je ubio jevreina, izvršio je zakonsko delo a žene i deca bivali su žigosani. Tačka, završena je ta priča. Postoji demokratija, postoji pravo, postoji obrazovanje. Mi ćemo, gospodin Salih je kazao, ova konferencija koji se dešava 20. to je otvaranje, to je nova era. Nova era, tako je romske populacije etiologija na Univerzitetu Ja kako može bez ekologije kada je tu akademik Radivo Mačić mi smo prepoznatljivi kao čuvari ekologije prirode. i prirode naročito poslednjih godina evo znamo koliko je samo bilo otpada olupina automobilskih školjki nema ni metala a boga mi i za plasti, i plastika je sada da. onako Ima mnogo stvari po pitanju ekologije, formiranju, formiranju posebnih preduzeća, sindikata, sakupljača sekundarnih sirovina. Ja stalo ponavljam jednu stvar, jednu stvar. Pominjemo projekte, čuli smo vaše mišljenje o tim projektima. Deset godina ja ponavljam. Ajmo ljudi, osmislite neki projekat kojim ćemo ljudima koji sakupljuju te sekundarne sirovine... Kupiti seno za te konje, kupiti ispravne zaprege sa kočnicama, ja ih gledam sa bubnja, polomiše ljudi i noge i ruke i sve to, napraviti košuljice, edukovati. Dakle, deset godina kažem, ako hoćete pomognete, taj problem zaprega u Nišu ne može se rešiti preko noći. To je socijalno pitanje. Gledajte da im kupite nove zaprege, da im kupite neka vozda. Predpostavljam da to košta mnogo, mnogo manje od... 100 dela projekata koji su realizovani i od kojih manje više nema neke velike koristi. A to je praktično. Ne znam da li delite moje mišljenje, ali tih neka je 50-ak zaprega u nišu. Ti ljudi koji, koji žive od toga mogli su da imaju neka, ne, ovde će neke se... koriste. Da, ovde umetnik, naš umetnik će ta kola da oslika i da ih napravi. Naš... Ali nije, nema volje, moj prijatelj, nema volje za to. I imamo ljubav. Aj ljubav. Imamo to je ljubav. moralo da se reši. I krećemo. Odlukom krećemo. I krećemo. krećemo i dajte. e pa tako. Vane, kolega, prijatelju, ovaj, bit prilike se da se pride. vidimo nekom drugom. Biće da Znam prilike. Da spremaš novi roman i to da. me raduje, ali... Šopska od seja. I samo za kraj, Salih. Salih je inače tata poznatog niškog muzičara Gagije Kubanca. Gde nam je ovo? Nema ga u nišu. Uvečuje, uvečuje, dobar je, radi, aktivan. E, pa odlično. Ja sam Sve je pod kontrolom. Sve je pod kontrolom. Hm, znate li vi da je... samo za vašu informaciju, ja je Javik Čerko, koja je doktor, ima dva magisterija. Jedan magister, magister je baš vezano za ekologiju, zaštita životne sredine, a drugi je menadžment pri zdrav. E, pa dobro. Znate li vi da u petak, 23. novembra, jasna i naš kanarinac drža koncert u Nišu? Super. U Domu vojske. 50 godina umetničkog rada, ali 50 godina ljubavi. To je posebno važno ako pogledamo na današnju estradu. Vode se razvode se, žene se udaju, paparaci, skandali, čuda, afere po novinama, optužbe puni istupci žute štampe, a ovo za primer, pola veka zajednički preko hiljadu koncerata i mi zaista želimo da im pomognemo, tako što ćemo svakog dana da najavljujemo lalje ispoštovati, jasno i kanarinca, Dom vojske širom otvara vrate u petak i njihova muzika, naravno. Hvala vam još neke se srećom ova konferencija sutra. živeli.